ljudima da glasaju za nju. Jer mi je žao. Toliko godina žena je uzalud proćerdala, a nema krov nad glavom, vraćala kockarske dugove. Znam ja najbolje kako je to. Šatro ti vraća na meni, jel' kao? Da me je pocitno kao na mene, jel' kao? Nisam vraćala ja tebi ništa, ja tebi nikad dinar nisam dala, nikad ti ništa nisam kupila. Dobra, dobra, čupi. Nikad ti ništa nisam kupila, nikad ti ništa nisam dala. Pa kupila si mi nešto nekad, a sve što bi kupila izašlo mi je na dupe. Neku sitnic. Ti meni kupiš 5 majica, na primjer, a ja ih imam još 35. A džaba, tvojih 5 je i ovih mojih 35, svih 40 je tvojih. Kupiš mi jedan parfem, ja imam još 10 i svih 11 je tvojih. Tako je. Kupiš mi jedan sat, ja imam još 3 i sva 4 su tvoja. Sve si upravo, sve si upravo. A ti meni nisi kupio ni jedan. Ja sam išao s tobom, prije nek da idem u Bosnu, kuće, ja sam išao kod tebe. Nijedan cvet. Pa sam prošao kako sam prošao. Nijedan cvet, odlično si prošao, nego ti je bilo dosadno da sediš kući. Pa prošao sam, nije bilo dosadno. Nego je... Kada je korona bila. Nego si htio da igraš PlayStation. Nego sam trebao biti na joysticku. Da, pa da, PlayStation da igraš. Ne, bilo upravljati sa mnom. E, neće, upravljati, ta se još nije rodila. Ne, naravno. Ni taj koji će sa mnom dukom, da se nije rodio još. Vjeruj mi, ta men da kaže, nećeš ići. Meni vidiš kako. Kao malo vode na dlanu drže. Kao malo vode na dlanu. Ko te drže? Kao malo vode na dlanu, svi moji bivši. Osim Ivana Marinkovića. I tebe. E, ma upravo... A nadam se da će budući. Ja ti svu sreću želim. Takođe. Stvarno. I pošto mislim da je teško da pobediš u ovoj sezoni, želim ti pobedu u sledeći. Što misliš da je teško? Na Instagramu ću te podržavati. Što misliš da je teško? Teško je. Kako znaš? Nisi kapacitet taj za pobednika. Dobro. Daleko bilo glavu da polomiš, što bi Miki Đuričić rekao, rak da dobiješ Miljana. Ja i ti rak da dobijemo, ne možemo da pobedimo. Zato ja mislim da nisi. Sve je moguće. Ali ću te sledeće sezone podržavati na Instagramu. Na svim anketama ćeš biti najlepši izglasan. Možda te dovedem i do pobjede sljedeće sezone. Ne ulazim ja više u realiti. Jer ja neću ući. Ne ulazim ja više nikad u realiti. Ako ti budeš bio ovdje. Ja više nikad u realiti ne ulazim. Ako budem znao da štibi. A ti ćeš biti u svakom sigurno tako da mene nema. Imam svoje razloge. Pošteno. Bolje da kažeš ti nego da ti kaže neko drugi. Pa nije mi još nikad niko rekao, ali... Ne trebam niko ni reći. Nikad Miljana nije rekla da neće ući. Kao Stanija. Kristijan ili ja? Hoćete Kristijana? Ne zovite me.